Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni su se pridružile dve dame i jedan gospodin. U pitanju su Jelena Dimitrijević-Gajić, Sofija Kujundžić i gospodin Aleksandar Gajić. Gavrić, ja se izvinjavam. Dobro jutro pre svega i dobrodošli. Dobro jutro, bolje. Hvala na pozivu. Kako ste? Odlično. Ja se izvinjavam, nisam predstavila još jednog gosta. U pitanju je Badi, koji je malo nemiran, ali dobro, smirit će se, nije ovo prirodno okruženje za njega. E sada, na izgled iz različitih oblasti dolazite, ali zapravo na neki način ste i tekako povezani, je li tako? Na istom zadatku. Na istom zadatku. Hoćete vi, Jelena, na samom početku? Pa evo, prošlog vikenda isto smo bili na istom zadatku. Proslavili smo 8. rođendan Avalskog tornja. Zaista je bilo lepo, bilo je prelepo. Imali smo spuštanje niz Avalski toranj sa 106. metra. Sportsko udruženje Avantura Park je glavna, da kažem, u celoj toj egzibiciji. Vaše kolege, predstavnici medija su se spuštali, ali evo imali smo i dva iznenađenja. To je ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić, kao i gradonačelnik Siniša Mali su se spuštali. Videli smo, nije to ništa strašno, tako da ćemo sada ponoviti u subotu i nedelju, sada je naravno humanitarno, ali ispod platoa na kompleksu Avalskog tornja u nedelju će, možemo pozvati naravno i sve Beograđane, bit će dosta sadržaja za decu, za najmlađe, za porodicu, radionice, crtanje u pesku, odnosno slikanje u pesku. Pravit ćemo neke naučne eksperimente, vulkane, imat ćemo dečiju predstavu na Bini, koju smo evo upravo otvorili proteklog vikenda i naravno najveća senzacija, to je Rope of Hope, odnosno spuštanje užadima niz Avalski tore. Je li to teško? Nije teško, vrlo lako ide dole. Teško je ići gore. Dobro, to je teže, jel' tako? Da, ali kad se spuštamo niz uža, nije ušte teško. Šta je potrebno da bismo, osim volje i želje? Pa eto, malo hrabrosti, da kažem, evo, pokazali su i ministar i gradonačelnik da imaju hrabrosti dovoljno i prijatno su nas iznenadili. Da se spusti. Da, nije nikakav problem bio, pa eto, kažem, ako su oni mogli, mogu da se spusti i svi ostali građani, znači, jednostavno nije nikakav problem. Tako da pozivamo sve građane koji žele, koji imaju volju da budu humani avanturisti i da pomognu na jedan human način, da posete sajt ropeofhope.club, tamo će naći sve informacije i prijeve, da se prijeve na vreme, pošto broj mesta je ograničen, znači, što se tiče spusta, jer otprilike na svakih pola sata ide novi spust. I tu su instruktori uz sve one koji se spuštaju i sve apsolutno bezbedno. Dva sistema postoje, znači dva užeta, glavno uže, rezervno uže. Znači, kažem, apsolutno sve bezbedno. Uže nose 3 tone. Tako da kažem, jednostavno, uopšte ne treba da razmišljaju građani o tome da li će nešto da se desi ili niti bilo što drugo. Znači, treba samo da uživaju sve u tome. Pogled je fantastičan sa Avalskog tornja. Znači, uopšte tokom spuštanja je pogled fantastičan, tako da kažem, eto, to mogu da dožive, a sva sredstva su opet namenjena humanitarnoj organizaciji, to je organizacija koja se bavi spasavanjem životinja, Animal Rescue Srbija, to je jedna grupa volontera koja se bavi spasavanjem životinja iz tih rizičnih situacija i njima treba pomoći. Sada na scenu stupate vi, Sofija, tako? Da. Avantura Park nam je izašao u susret i od prošle jeseni sredstva koje se prikupe iz humanitarne manifestacije Rope of Hope namenjene su razvoju prve nacionalne službe za spasavanje. Pošto naš plan je da se proširimo na teritoriju cijele Srbije, da u svakoj opštini imamo minimum po 3 spasioca koji mogu da reaguju u tim kritičnim situacijama. Da se ne čeka sektor za vanredne situacije da reaguje iz Beograda, da se šalju ekipe iz Beograda na teritoriju cijele Srbije, nego da imamo u svakom lokalu jedno čvorište spasioca koji mogu to da obave i da imaju svoju opremu. Da, imamo li tu kulturu da vodimo računa o životinjama? Znamo na zapadu kada se mačka popne na drvo, to se onda zovu vatrogasci pa se reaguje i tako dalje. Šta je sa nama? Ne mogu da kažem da nemamo, ali mi smo tu da poboljšamo to stanje. Na koji način, jeste li imali neke situacije ovako nepredviđene koje biste podelili sa nama, neka iskustva? Pa imali smo, na primjer, upadanje psa u cevovodni kanal ili pas ispod pontona. To nam se desilo prošlog februara na Adi Ciganliji. Pas se zavukao nekako ispod splava i ispod pontona i nije mogao da izađe. Kako je zašao tamo ne znamo, ali ljudi su nas pozvali i čim pre smo reagovali. Bilo je i jare u šahtu. Bilo je i jare u šahtu, da. To je stvarno bilo nesvakidašnje. U Resniku je čovjek pustio jareće sa kozama na ispašu i uveče mu nije bilo jednog jareta. Jare je tamo provelo 30 i nešto sati i dok nismo mi došli da ga spasimo. Šta se dešava sa životinjama koje nemaju svoje vlasnike, a koje vi uspete da... U saradnji sa veterinom Beograd sterilišemo ih, kastiramo i vraćamo na lokaciju.
pokušamo da ih udomimo ukoliko su zaista nepokretne. Imamo neke mačke koje nisu sposobne da se vrate same na svoje stanište. Imamo i golubove i vrane o kojima brinemo i njima pokušamo da nađemo svima dom. Sad, ima entuzijasta koji hoće zaista da udome i vranu i goluba. Zaista? Da. imamo jednog člana našeg koji trenutno čuva gačica koji je na oporavku. Dobro, zaista lepo, drago mi je da čujem da ima takvih ljudi. Kakva je uloga Badija? Badija je kao spasilac, faktički. On ide na akcije spasavanja i u slučajima kad je, na primjer, pas u šaht ili bunar, tad su svi dosta onako uplašeni, izbezumljeni i kad dođu neki novi ljudi, oni su uplaše tih novih ljudi, ne znaju šta hoće da im rade, jer dešava se nekad da ljudi čak bacaju pse. I tad kad se pojavi Badi i kad jednostavno pas koji je u šahtu vidi da je Badi druželjubiv i da se ne boji tih novih ljudi koji su došli, onda se i taj pas smiri. Tako da Badi ima jednu terapeutsku, da kažemo, moć i tu negde uspeva da smiri te pse i naravno kad izvučemo te pse iz šahtova bunara, Badi im priđe, s njima se igra, mazi se i tako dalje. To je taj psihološki moment, jel? Jeste, to je ono što je jako važno, ali kažem čak nekad ako treba ispustimo Badija dole da se pas smiri. Jel Badi prošao neku obuku pa se tako ponaša ili prirodno? Badi je prirodno tako kulturan. Badi je prirodno hrabar i druželjubiv, takva je rasa pasa, tako da jednostavno kažem, univerzalan pas voli da radi, zato je tako nemiran i energičan, jednostavno on bi samo da radi nešto non stop. Koja je to rasa? Nemački krvoločki ptičar. Inače, to je malo je poznato, njih najviše koriste za lov, ali malo je poznato da se koriste i za pretragu terena kad se ljudi izgube, na primjer, na terenu, zato što imaju jako dobar njuh, a prelaze velike razdaljine. Koriste se za traženje narkotika također, znači za razne stvari se koriste. Kažem, stvarno su univerzalni psi, jer hoće i u vodu, hoće i u šumu, i u žbunje, i bilo koji teren, bilo koji teren, znači njemu to ne predstavlja problem, znači takva je rasa pasa koja je hrabra i koja jednostavno ulazi u sve moguće situacije. Jelena, što kažu vaše iskustva pređašnje, jesu li ljudi danas hrabri da se spuštaju, pošto smo nekako konstatovali da je ta hrabrost možda i jedini preduslov osim volje da biste se spustili sa ovog tornja? Pa kako ko? Naravno, ljudi koji vole adrenalin i koji vole izazove, za njih je to, kako da vam kažem, poslastica. Ali zaista je tako. Evo, prošla nedelja... Koliko metara ima? 106. 106, opa, nije malo. Nije. Nije malo, dobro. Naprosto ljudi koji, građani koji sad u stvari imaju priliku, tada su bili posmatrači, tada su nemali broj je prilazio, interesovao se ih, hteo i tada već da se spušta, ali onda im je rečeno da to mogu učiniti naredni vikend, odnosno upravo sad ovaj vikend. Tako da ima, naravno, oni koji nisu hrabri, oni... Gledaju. Ali lepo je iz publike. U svakom slučaju uživat će i one koji se spuštaju i one koji su na zemlji koji učestvuju u tim radionicama, isto koji su na tom platovu da se spustite sa 106. metra. Tu će biti prodaja suvenira, narodne tradicije, imat ćete šta da pojedete, popijete, kupite, uživate. Radionice su besplatne i naravno da onako vizuelno navijate ili se sami spustite. Ako mogu da dodam, znači svako ko se bude spuštao, znači prvo toga što će ući u taj ekskluzivni klub humanih avanturista i ko plati taj minimalni iznos za spust, koji idu naravno u humanitarne svrhe, dobit će jedan specijalni vrhin paket koji sam po sebi već vredi toliko i jednu specijalnu majicu koju je zadao kao majica na meni, na kojoj sprednje se ne piše Rope of Hope, a sa zadnje se ne piše I did it. Znači ovo mogu da se okrenu, ali okrenut ću se da mogu da vide i gledalci kako izgleda sa zadnje strane. Dobro. Znači dobit će takvu specijalnu majicu koja će pokazati da su oni uspjeli da se spustili za Alaski tornj. Tako da kažem, dobit će specijalne nagrade. Imaće i takvu uspomenu osim uspomene koje će... Naravno, bit će i sve snimljeno, znači tako da će imati kompletan spust snimljen videomaterijalom, tako da jednostavno kažem, sve to ostaje njima neka trajna uspomena do kraja života da se seti i da podsete neke mlađe kako su se oni nekad spuštali iz Alaski tornja. Da, ali možemo da poredimo tu vrstu adrenalina sa nečim sada? Pa u suštini... Nije baš kao skakanje sa bančija. Kad je nekom prvi put to, onda to deluje malo, ajde da kažemo, onako uzbudljivije, ali ljudi se vremenom naviknu na takve stvari. Ovo je nešto što je apsolutno bezbedno, znači ovde nema nikakvih naglih pokreta, naglih udaraca, znači svaki čovjek se spušta sam koliko on hoće brzo da se spušta. U slučaju da krene da se spušta prebrzo, sistem koči. Znači svaka greška u sistemu koja se napravi, znači koju čovjek napravi, sistem blokira, znači sistem neće da radi ako se ne radi pravilno. Tako da nema niti brzog spuštanja, niti ako se desi da neko pusti obe ruke, opet ceo sistem koči. Staje sve. Tako da kažem, s te strane... Nema slobodnog pada. Nema slobodnog pada, znači nema tog brzo kretanja, znači sve je lako, umereno, sporo. Otprilike sam spust traje nekih 5 minuta da se spusti od ozgušća. Znači ima čovjek dovoljno vremena da razgleda, da razmišlja, da priča s nekim... Napravi selfie nekim. Jeste, napravi selfie. Da, naravno.
Kada se to može, u suštini snimaju, pošto ide, kad se spušta čovjek, ide pored njega paralelno instruktor, on ga sve vreme snima, tako da... Nije bezbedno baš vaditi telefone ili bilo što iz džepova u slučaju da se ne desi da nešto ispadne. Aha, ali, samo zbog telefona. Na publiku, pa ne, da, da. Ali kažem, sam spusti i kažem jako zabavan, baš je interesantno i lepo, kažem, treba probati. Da, i ono što je potrebno zaista još jednom naglasiti jeste da sva sredstva Sofija idu vašem udruženju, je li tako? Da, da, da. Jer to je volonterska organizacija koja radi sve besplatno potpuno, znači spasavanje su sva besplatna, to je ono što treba građani da znaju, znači da mogu uvek da pozovu Animal Rescue Srbiju svako doba, dana i noći i da će volonteri izaći potpuno besplatno, znači da spasu životinju, bez obzira da li je vlasnička, nevlasnička, da li je divlja, da li je domaća. I kažem, takvim organizacijama treba pomoći ljudima koji to rade, jednostavno volonterski treba im pomoći. S te strane, Avantura Park i Animal Rescue Srbije imaju jako dobru saradnju. Sad, je li to oprema za spasavanje životinja ili za spust? To je oprema za spasavanje životinja, a i za spust. I za jedno, i za drugo. S tim što trenutno na sebi imam nešto što koristimo za penjanje, što nećemo koristiti na avalskom tornju za spuštanje. Dobro. A i savremenija oprema trenutno u svetu, znači bolja oprema ne postoji. Ono što je Rolls-Royce ili Mercedes u autoindustriji, to vam je ova oprema u ovom domenu, tako da, apsolutno, bezbednost na najvišem nivou. I na prvo mesto, pretpostavljamo, osim svih ovih iskustava koje smo naveli. Ukoliko neko želi da vam pomogne, sada nezavisno od ovoga, ja sam zaista ljubitelj životinja, pa mi je onako čitava priča samim tim još draža, na koji način to može da uradi? Može nam pomoći bilo iskustvom, bilo znanjem, bilo novcem, bilo opremom, na bilo koji način. Najbolje je ukoliko neko može da nam se priključi. Tada može da nam da, kažem, cijelog sebe. Da, možda je malo pogrešan izraz, ali iskustvo i znanje vredi više nekad. Da, ima li zainteresovanih ljudi? Ima zainteresovanih i na svakoj ovakvoj manifestaciji ili gdje god da se pojavimo, stalno nam se priključi neko nov. Da, Jelena, evo, za sam kraj još jednom da pozovemo sve. Da pozovemo sve. Za one koji ne znaju gdje se nalazi, pa ima i takvih. Gdje se nalazi Avalski toren. Pa ima i takvih, da, hajde da kažem. Google Map, GPRS, da, doći će. Zasigurno, subota i nedelja, inače Avalski toren radi svakim danom od 9 ujutru do 8 uveče. U nedelju, dakle, imamo i tu dodatnu animaciju, odnosno radionice, negde od 12 časova, pa sigurno jedno narednih 3 sata, 4, 5, 6, zavisi koliko... prosto ljudi učestvuju i koliko bude interesovanje. Kako vreme leti, kao da juče išao onaj spot izgradite toranj naval i tako dalje. Da, evo sada pričamo o nekim lepim stvarima koje se tamo dešavaju i dobro je da je tako. Yes. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Sve najbolje vam želim u daljem radu. Hvala. Također, čekamo vas. Dolazim, dolazim. Ja volim adrenalin, da. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, pa nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Poštovani gledalci, kao što sam obećala, brzo smo se vratili u studio. Na moje veliko zadovoljstvo sa mnom danas gospodin Vladan Glišić ispred Narodne mreže. Gospodine Glišiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našu. Kako ste? Evo, malo sam imao
jurnjave, na autoputu stalo neki radovi i ostalo, valjda zato što se tu lepo peru pare kad im treba. Tako da, bukvalno naš autoput izgleda kao da je samo jednim delom u funkciji. Svake godine stalno neko preslačenje i ostalo nikako da ga urade kako valja. I baš kad mu je vreme, kad je vreme godišnjih odmora, baš onako gradimo autobuske stanice u sred februara, a sa druge strane... Autoput u vreme kada najviše treba za taj pravac. Pa gde je logika, gospodin Glišić? Pa ima tu jedna stvar koju smo mi koristili u kampanju u Aranđelovcu kada smo prozivali naprednjačku vlast, ali to je već decenijama traje. A to je da, recimo, ono što se zna u standardima građenja puteva, pa i autoputa i svega drugog, jeste da, recimo, u Evropi mnoge zemlje koriste tu takozvanu stabilizaciju podloge. Dobro. To je, jednostavno stavljate neke elemente, preparate u podlogu i onda dobijete da vam putevi traju tri puta duže nego inače. Međutim, problem je što onda oni koji izvode radove ne mogu da se ugrađuju i da na ponovnim preslačenjima i ostalo zarađuju pare. Tako da u tom smislu, da hoće stvarno da urade infrastrukturu kako valja, ne bi se dešavalo da propadaju delovi autoputa samo što su odrađeni, a pogotovo se ne bi desilo da ovako značajan autoput kakav je ovaj od Beograda do Niša i dalje ka jugu, da bude rađen maltene svake godine u letnjem periodu iz početka, umjesto da se uradi jednom i da tri puta duže traje nego što bi inače trebalo. Sad će neko reći pa ta podloga je mnogo skupa, mi trenutno nemamo sredstava za to, zašto se stalno bunite kada se nešto radi? Da, pa da, samo što ona jeste skuplja u trenutku kada radite možda 20%. Međutim, kad pogledate koliko dugo traje to i ne radite ga ponovo i sve ostalo, ispada da nije skuplja, nego je mnogo jeftinija i mnogo je pouzdanija infrastruktura koju tako uradite. Tako da mislim, to je nešto kada već govorimo o putu Srbije u Europsku uniju, pa morali bi te standarde da uvedemo. Ili ima tamo standarda koje vredi uvesti, a ne ovo što imamo ove priče o tome kako da prihvatimo, po ko zna koji put da nam prodaju priču o zajednici srpskih opština, iako je to trebalo da se uradi pre 5 godina, međutim sad ćemo izgleda opet da dobijemo zajednicu srpskih opština da bi potpisali još nešto za Kosovo i Metohiju. Hajde da se odmah osvrnemo na trenutnu situaciju na Kosovo i Metohiju. O tome se u medijima priča na jedan način, u pojedinim medijima. Kod nas još negde možemo čuti drugu stranu medalje. Ja bih o toj drugoj. Druga strana medalje je da je situacija, čak su i neki analitičari koji su naklonjeni trenutnoj vlasti u jednom trenutku kada se desilo ono što se desilo sa Markom Đurićem, što je bilo poniženje za celu državu, bez obzira da li se neko slaže ili ne slaže da je sa Markom Đurićem i njegovom strankom, on je predstavnik države bio i onako nešto nije smelo da se dogodi. A kad se takve stvari dogode, onda je bilo nekih, čak i u medijima koji su naklonjeni režimu, bilo je disonantnih tonova u smislu da je rečeno da je pogrešeno što su povučena sva tehnika od ozdo, misle na kamione, bagere i ostalo, koji su mogli da blokiraju puteve i da zaustave te rose ili da naprave bar neki otpor. Što znači da smo mi bili vrlo servilni, to je naša vlast je bila vrlo servilna u ispunjavanju uslova Briselskog sporazuma, a mi ono što smo tražili u tom Briselskom sporazumu, to je zajednica srpskih opština, ne kao nevladna organizacija što Priština hoće da napravi, već kao jedan ozbiljan entitet koji će imati svoju izvršnu vlast. To ne da nećemo dobiti, nego sad smo čuli da oni to neće da potpisuju dok mi ne dajemo stolicu Ujedinjenim nacijama. Ništa novo, reklo bi se, gospodine Glišić. Da, oni od 2012. traje, 13. traje taj postupak koji je doveo do toga da mi dolazimo u situaciju da sad ponovo moramo da se borimo za nešto što smo tad trebali da dobijemo, a umeđu vremenu smo razvlastili sve elemente države Srbije na severu Kosova i to je dovelo do toga da sad nemamo čime ni da ih pritisnemo. I to je, recimo, najbolji podatak o tome da možda sada u ovom trenutku trenutna vlast će zameniti politički kurs koji je imala do sada, međutim, mora da se nosi odgovornost za to šta je radila ovih skoro, u stvari ne skoro, nego 6 godina. Jer ovih 6 godina je vođena pogrešna politika, a izbori su dobijeni na priči da će se sve promeniti po pitanju Borkovih sporazuma i ostalo, i onda kad ste došli na vlast uradite sve suprotno od onoga što ste obećali, a onda posle 6 godina shvatite da ste pogrešili. To ne može da se dešava i da kažete puj pike ne važi, izvinite što smo pogrešili, pa morate da snosite odgovornost. Pa treba tako da bude. Sada, da li će biti, to je onako još pitanje. To već decenijama se u Srbiji ne dešava. Gde je kraj te borbe? Da li se taj kraj nazire? Da li možda možemo da pretpostavimo, jer čini mi se da nikada nije bilo tesnije po pitanju nekih odgovora koje one koji treba da daju, sada već moraju da ih daju. Jeste, pa otprilike ono što se po kuloarima priča jeste da je kraj ove godine rok u kome je sadašnja vlast dobila zadatak da završi potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. To oni tako zovu, ali to je u stvari otvaranje na mala vrata mogućnosti da Priština uđe u Ujedinjene nacije, što bi bilo potpuno nenormalno u trenutku kada to neće priznati ni Španija, ni Rumunija, ni Kipar. Znači, mi u ovom trenutku imamo situaciju da je premijer Španije veći Srbin nego naša vlast
i u tom smislu je potpuno nenormalno da mi dođemo u situaciju da mi to prihvatimo, da nisu prihvatile čak ni članice Europske unije. Nemate ne tako pričam... čuli ste iz Turske šta poručuju, nema većeg Srbina od Aleksandra Vučića, ne znam ste to pročitali. A dobro, samo malo je nezgodno kada te Turci hvala kao velikog Srbina. Zadnje koga su hvalili kao velikog Srbina, taj... Ko je bio? Taj je bio, u stvari, da, to je bio knez Miloš pre nego što je odlučio da digne ustanak protiv njih. Ja se nadam da će možda, to i sad opet da im se desi, mada realno mi sad nemamo toliki problem sa Turskom. Imamo, naravno, strateški Turska želja da se vrati na Balkan. Biće problema na mnogim mestima, međutim, trenutno Turska... Ima mnogo veće probleme. Jeste, i trenutno Turska u tom savezu sa Rusijom i u distanci prema NATO-u i svim ovim briselsko-vašingtonskim konstrukcijama na neki čudan način može da nam bude čak i saveznik. Tako da u tom smislu, mislim, kako da kažem, to je mnogo dobro da Turci mere ko je veći Srbin. Ali je problem što mi u Srbiji moramo da znamo šta je to što je normalno biti kao predstavnik srpske vlasti, a ne da vidimo da li je veći ili manji. Jer dolazimo često u situaciju da vi ne možete biti toliko mali Srbin koliko to želi, recimo, Brisel i Vašington. Tako da sada imamo problem na toj strani, Turci nam više nisu baš toliki problem, ali treba uvek biti oprezan kad su Turci u pitanju. Da, nije bitno. Šta kaže, nego u ovom slučaju i ko kaže. Da, moramo da se i na to osvrnemo. E sada, Niš je nekako goruća tema. Ja pravim paralelu između pojedinih medija i ovih drugih medija. Pa sada, imali smo situaciju gde su građani dočekali Aleksandra Vučića, nekoliko hiljada ljudi koji su dobro organizovano došli da ga podrže sa jedne strane. Sa druge strane imamo više od 10.000 ljudi na protestu koji kažu ne damo Niški aerodrom i evo o tome danas piše samo danas. Da, to je zato što je to jedna činjenica koja se ne sviđa vlasti jer pokazuje da ne postoji baš ta aklamativna podrška koja realno na izborima prolazi zbog toga što mi imamo problem sa izbornim sistemom koji u suštini je takav da opozicione grupacije moraju ozbiljno da razmisle za sljedeće izbore da li će učestvovati u tome ili će tražiti promjenu izbornih pravila, jer ovakva izborna pravila su potpuno nenormalna. To je kao da trčite trku, a da vam neko stavi teg na čukljeve i kaže ajde sad vi trčite, a ovaj drugi trči već sa dobrom prednošću. Znači, realno to nije dobro, ali onda ovakvi događaji kao što je protest u Nišu pokazuju da postoji još uvek jedna građanska odlučnost i to je dobro. To je dobro iz mnogo razloga. Neka anketa koja još nije objavljena je pokazala da recimo posle beogradskih izbora od onih koji su glasali samo 18% zna da nabroji koje liste su prešle cenzus i uopšte šta se desilo na tome. Znači, to govori o jednoj vrlo niskoj građanskoj svesti naših ljudi, svesti o tome da trebate da učestvujete u političkom životu i da pratite šta se dešava. I u takvoj situaciji lako onaj ko drži sve poluge moći preko vlasti i ostalo može da aklamacijom dobija preko 50% i to oni koji su izašli. Većina ljudi se demorališe i ne izaće. E sad, ovakvi protesti kao što su u Nišu vraćaju te ljude u politički proces i zato su dobri. Drugo, ima tu jedna vrlo bitna stvar koja se ne zna, a to je da, mislim, slabo se zna u medijima, a to je da zbog ovako nenormalnog razvoja Srbije, to je neravnomernog razvoja, postoji veliki disbalans između onoga što se uslovno zove provincija i Beograda. I onda pogotovo Niš, koji se osjeća stalno zapostavljen, ima vrlo jak separatistički instinkt koji nije dobar. Hvala Bogu, još uvijek nije na nacionalnom nivou, jer to su naši sunarodnici, ali je vrlo neprijateljski naklonjen, neprijateljski se odnosi prema Beogradu. I ova priča sa aerodromom je potpuno jedan autogo vlasti, ne toliko po pitanju njihove trajanja na vlasti, koliko po pitanju državnog interesa. Jer dolazite u situaciju da podstičete jedan osjećaj Nišlija da su još jednom opljačkani i prevareni i da je Beograd taj koji im pravi problem. I zbog toga je taj resentiman koji se desio tako nabijen i žestok i posljednje što je trebalo jeste praviti kontramiting koji je urađen i koji, hvala Bogu, se završio relativno mirno, jer to su situacije gde vi bukvalno dolivate ulje na vatru i umjesto da smirujete stvari, da pravite jedan društveni konsenzus, u stvari kopate veliki jarak između onih koji su za ovu vlast i koji su protiv ove vlasti, a to Srbiji danas ne treba. Tako da, što se toga tiče, da sam na mestu vladajuće strukture, razmišljao bih kako da smirujem tu stvar, uz to što se zna da su oni... A mi ovdje imamo klasično dokazivanje moći. Mislim da je to pogrešan potez i da ne kažem da bi bilo primenjeno i ne želim da bude primenjeno, ali zna se da je Čaušesku imao najveći miting podrške samo nedelju dana pre nego što je streljan. Tako da se ja u to ne bi mnogo uzdao. I drugo, ljudi koji su posmatrali oba skupa kažu da je dosta ljudi koji su bili na mitingu podrške Vučiću također došli na ovo. A šta nam to govori? To govori da ti ljudi jednostavno gledaju gde ide moć i prate moć i ti ljudi neće biti ni zaštita Vučićeva od onih koji budu došli da traže njegovu odgovornost, a neće biti ni oni koji će tražiti Vučićeva
osjećaju odgovornost, nego jednostavno očekaju da vide ko će pobediti. Ali je mnogo bitno da onaj koji krenuo protest u Nišu i ti ljudi koji su to organizovali i ljudi pogotovo koji se priključuju, oni su opredeljeni. I oni tačno znaju šta ne žele i takvi ljudi su u stvari potrebni našem izbornom procesu, našoj politici, jer nam je potrebno da se najzad građani vrate u to i da se uradi ono što je trend u evropskim narodnim pokretima, a to je da se suverenitet vrati građanima. Ne da se više priča o tome da li je neko tvrdi ekstremista, desničar, nacionalista, kao što recimo Nacionalni front u Francuskoj se više ne zove Nacionalni front, nego Nacionalno okupljanje. Znači više se ne ide na konfrontaciju, nego na komunikaciju sa ljudima koji misle slično, ali još nisu spremni da uđu u jednu političku opciju. Zašto se to tako radi? Zato što su oni rešili da se više ne bave tim starim desničarskim parolama, nacionalizma i ostalo, već jednom ozbiljnom pričom koja više nije ni desna ni leva, nego je pričanje kako da naši ljudi odlučuju o tome kako će živeti. To je vraćanje suvereniteta građanima. To ne može u Srbiji da se desi dok mi imamo čuvenu veliku stranku od 600.000 članova koja je bukvalno zasebno telo u srpskom narodnom organizmu. Znači, moraju da se menjaju uslovi i partijski model, i izborni sistem, i medijski model mora da se menja da bi uopšte došli u poziciju da mi kad izlazimo na izbore to ima smisla. E, ovi procesi i ovi protesti su dobri jer oni mogu budu zamajac da i vlast shvati da mora da pregovara, a i da opozicija ima s čim da pregovara. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Alo, dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Čujemo se, u programu ste. Malo ima ovdje da smanji malo televizor. Smanjite, smanjite. Pa htio sam samo da kažem, nažalost, ja imam 68 godina, od 90. godine, sad sam pričao ono vaše, kog se dobio telefonu, bavim se politikom sam sa sobom, da bi dao malo doprinos ovoj našoj javnoj zemlji. Samo nešto da kažem, gde je bila nekad Rumunija, Bugarska, pa gde je bila i Albanija, pa gde je i Crna Gora, gde su oni sada, a gde smo mi? Nažalost, toliko da se malo samo isprazni. Dobro. Pozdravljam i vas i vašeg gosta ovde, ne mogu ime se setim. Dobro, hvala vam. Hvala vam na pozivu. Dobro, ovo se često čuje ovako, među narodom, ne u medijima. Da, pa jeste, mi smo bili razvijena zemlja i to je opet priča, naravno, bilo je mnogo pogrešnih poteza naše političke klase koja je vodila u ovih 30 godina našu zemlju. Ali objektivno rečeno i protiv nas su krenule sile koje jednostavno niste mogli da se izborite. Jedino što sad dolazimo do zaključka da je možda bilo bolje neke stvari prihvatiti pa makar sačuvati neki standard, neki nivo kvaliteta života, neke ljude ovde koji su, da ne pričamo onima koji su izginuli, nego onima koji su otišli na razne načine. Tako da sad to posle, kao kažu, posle bitke svakom je lako da bude general, ali sad kad pogledate s druge strane, stvarno je prema nama učinjeno mnogo nepravde i mnogo stvari koje nisu bile kako valja. A s druge strane, kad pogledate koncept Evropske unije koji je napravljen na slobodnom protoku ideja kapitala i ljudi, što sad već više nigde nije, niti ima slobodnog protoka kapitala, oni su uveli sankcije Ruskoj federaciji, zadržavaju i onemogućavaju kineskom kapitalu da ulazi u Evropu. Upravo su stavili zidove migrantima, znači nema ni slobodnog protoka ljudi, a što se tiče slobodnog protoka ideja, to najbolje vidite kroz kontrolu njihovih medija, koji se ponašaju kao hajkaški prema svemu što nije politički korektno. Ali nezavisno od toga, Jugoslavija onako kako je bila, ja sam kao čovjek koji je se zalagao za srpske nacionalne interese, bio protiv koncepta Jugoslavije uopšte i mislim da je to dosta nezgodan koncept za nas kao narod i mnogo nas je koštao, ali zbog Evropske unije treba reći, onakva Jugoslavija kakva je bila, ona je bila Evropska unija u malom. Znači, da su oni stvarno verovali u te vrednosti, oni bi je prihvatili takvu, ne bi radili na njenom razbijanju. Ta priča da smo mi razbijali Jugoslaviju, ostalo je potpuno smešno, to se sad vidi iz mnogih arhiva, da je tu bilo tačno predviđeno kako razbiti tu državu. Zašto? Ne zato što su oni hteli da nas oslobode, nego zato što su hteli da rat izazove velika stradanja, rušenje privrede, a onda čak i kad su došli u poziciju posle 5. oktobra 2000. kod nas, oni su tako rasturili i privatizovali našu privredu da ona više ne postoji. Znači, u suštini pokazali su posle 30 godina nameru da je trebalo Jugoslaviju uništiti, zato da bi se uzelo tržište jeftino i da bi naš standard opao toliko da mogu s nama da se ponašaju kao sa robovskom radnom snagom. Tako da, pored grešaka naših političara, postojala je zla namera iz Brisela i Vašingtona i ona je to izvela i oni su to izveli. I sada nam pričaju o tome kako oni hoće da ponovo ujedinjuju Balkan, ali ga sad ujedinjuju kao iskrvarilog, siromašnog, potpuno
bez suvereniteta sve ove države koje su nastale posle stare Jugoslavije su ograničenog ili nikakvog suvereniteta i ne liče na države nego na improvizaciju. A znate kako kada nekog stavite u podčinjeni položaj, lako ćete manipulisati. Da, i lako ćete ga kupovati. I to je to. Tako da je to se pokazalo i zbog toga kad se setimo kako je nekad bilo i da smo bili ljudi koji su imali relativno pristojan život u odnosu na sve ove koji su sad deo evropskih standarda, onda moramo se setimo da i prema nama je učinjeno nešto što prema nijednoj od tih država nije učinjeno. Ali nekako nam je ta Rumunija najbolnija, čini mi se. Pa jeste, ali opet Rumunija je... Da ne kažem Crna Gora, ajde Rumunija. Da, da, Rumunija je zemlja koja je bila... Samo ima tu još jedna stvar, neprirodno je bilo. Rumunija je zemlja ozbiljnog evropskog korena. Zemlja koja je bila, recimo, Bukurešt je nazivan malim Parizom u odnosu na Pariz između dva rata svetska. Znači, ta Rumunija je deo evropske civilizacije, kulture i bilo je potpuno neprirodno da joj se desi to što joj se desilo u vreme real komunizma, u stvari. Tako da u tom smislu i to je neko vraćanje u neke normalne tokove. Sad, ovo što se nama dešava je nenormalno. Ni mi nismo zaslužili ovakvu sudbinu jer je Beograd uvek bio evropski grad, Srbija je uvek bila zemlja koja je težila evropskim integracijama. Pa i kad je ta Turska vladala nama, i ona je bila zemlja sa određenim kvalitetima i ta Turska imala neke civilizacijske standarde sad što u nekim mračnim vremenima su radili svašta, to se dešavalo. Mislim, znate kako, zapadna propaganda ne dozvoljava da se vidi šta su zapadne sile radile. Sve ove evropske sile koje su danas barjaktari ljudskih vrednosti, ljudskih prava, demokratije i ostalo su svoj zamajac kapitala stekle tako što su ljude iz Afrike prodavale na najstrašniji način, izvršile nekoliko genocida u Kongu, pobile narod da bi došli do rudnih bogatstava. Ono što su Englezi uradili, oni su izmislili rasizam i nacizam i genocid. Znači, to su stvari koje se ne znaju. Znači, lako je napadati Turke da su genocidni, da su ovakvi onakvi, Ruse da su bili zaostala tvrda imperija. Međutim, kad se pogleda istorija Zapada i istorija tih zapadnih država, one su mnogo krvavije, mnogo agresivnije i realno, kad pogledate recimo Kinu, koja je središte civilizacije, da se Kina ponašala prema svetu onako kako se Amerika, Britanija ponašala, pa to pola planete ne bi bilo živo. Kada pričamo o toj podeli na istok i zapad, hajde, za zapad ste na neki način i izneli vaše mišljenje, ali sa druge strane, za sve one koji imaju neku averziju prema Rusiji, nije li logičnije da, ili možda jeste, ne znam, vi ćete mi odgovoriti, da idemo tamo, nisu nam pomagali, to je uglavnom ono što je zamerka. Da, zamerka, ali nam nisu ni odmagali. Da, to je sa Rusijom vrlo jasno. Znači, to status quo, da tako kažemo. U najmanju ruku. U najmanju ruku, a sa druge strane imamo sve ovo što ste nabrojali. Sad, gde je tu logika? Ima tu dosta, mi smo u specifičnoj situaciji, zato što naša nacionalna država u 19. veku je nastajala na bežanju od istoka, to je sa Turske, ka zapadu koji je bio civilizovan, napredan, demokratski, i što je prirodno bilo. S druge strane, naši najelitniji ljudi su se školovali na zapadu i dolazili sa zapadnim vrednostima ovde. Tako su došli Ilija Garašanin i cela ta ekipa koja je donela ustavobraniteljstvo, pa onda posle sve političke stranke. Sve to se dešavalo pod uticajem zapadnih centara moći. I potpuno je prirodno da jedan narod koji je na kraju vrhunac svog oslobođenja doživeo stvaranjem Jugoslavije kao zapadnog koncepta, jer Jugoslavija i prva, a i komunistička su bili, za komunističku se pokazalo kad je Tito zakačio se sa Staljinom, on je onda napravio ikonografiju komunističku, a u stvari mi smo bili deo zapadnog potrošačkog društva. Realno. Znači, ta koncept Jugoslavije je bio sam po sebi potpuno proizvod Zapada i rezultat naše nacionalne borbe koja je htjela pobegne od Turske, istoka i da najzad postane jedna respektabilna evropska država. Ali smo se služili nekim dobrim receptima sa istoka? Ne, naravno, mi smo koristili to i političkim, naravno, pa imalo je to uticaj, pogotovo u delu dok nismo dobili političke stranke parlamentarizam, onda je to dosta funkcionisalo po zapadnom modelu. Međutim, s druge strane, kad pogledate, Rusija je svoj razvoj koji je također bio pod velikim uticajem Zapada. Jer gledajte, njihova elita je bila, u svojim kućama su govorili francuski, bili su potpuno vezani za zapadnu kulturu, njihova kultura i njihova književnost je obogatila zapadnu kulturu. I oni su do 1917. godine se potpuno razvijali kao zemlja koja polako postaje deo zapadnog sveta, što je negdje i bila, pa bar po polovini geografske širine, a i po kulturi u potpunosti. Međutim, bolševička revolucija, i to Berđajev lepo objašnjava, je bukvalno bila jedan udar Azije prema tom zapadu i dovođenje Rusije u poziciju jedne azijske slovenske imperije, koja naravno više nije bila ni pravoslavna, niti je imala tu vezu sa zapadnom kulturom. I onda kad sve to pogledate, mi kao ljudi koji su po svom slovenskom poreklu, po pravoslavnoj civilizaciji,
pa i po kulturnim vrednostima, jesmo dosta vezani za Rusiju. Mi smo uvek sebe na kraju doživljavali kao deo ruskog prostora, a i to pogotovo dok smo bili deo, dok i Rusija bila deo tog evropskog prostora. Šta se dešava? Dešava se da se odjednom sve pomeša, da mi dođemo u situaciju da odjednom mi koji smo želeli da budemo deo zapada, od zapada dobijamo najjače udarce. Ali zašto? To kad pogledate, ja sam malo pre govorio o zapadnim metropolama, pa nisu oni tako samo prema nama odnosili. Tako su odnosili sa svim kolonijama, a nas su doživljavali kao kolonijalni plen. I onda kad to pogledate, tu je taj razlog zašto smo mi došli u situaciju da smo bili obespravljeni i oštećeni od strane Zapada. S druge strane, Istok, ja sad ne govorim samo o Rusiji, nego o celom Istoku, Istok ima potpuno jedan drugi koncept odnosa prema globalnom poretku i ostalo. Kina sada kao zemlja koja vrlo brzo kandiduje bude glavna vodeća sila u svetu, znači za par decenija će se to desiti, je izanalizirala da potrošnja koju bi oni, dižući kvalitet života u svom narodu, koji je preko milijardu, koji je milijardu i po, već ne znam koliko ih ima, ali ima ih dosta. Ako bi tražili standard života potrošački kakav ima Zapad, ova planeta to ne bi mogla da izdrži. Iz odgovornosti koju imaju prema planeti i prema čovečanstvu, oni traže razvoj ekološke civilizacije. Znači, smanjenje potrošnje, kvalitet života u nekim drugim stvarima, ne samo u potrošačkoj korpi, sve ono što, recimo, Amerika i Zapad nisu uradili. Znači, i u svom odnosu koji nema veze sa nama sentimentalno kao mi sa Rusima, znači, Kina je mnogo odgovornija kao civilizacijski model nego ono što je Zapad radio, koji se ponaša predatorski i pljačkaški. Za razliku od svega toga, Rusija još uvek u nekim stvarima luta. Jer ne zaboravite, sukob između Belorusije i Rusije, između Lukašenka i Putina, kad se dešavao, jer bilo je nekoliko nezgodnih sukoba, je bio oko toga što vi sad u Belorusiji imate nešto što se u medijima ne zna, jedan od najboljih kvaliteta života u Evropi. Jer Belorusija ima potpuno sređen sistem, vrhunsku bezbednost, ima jake bezbednostne snage, ima nuklearni potencijal, ali u isto vreme gradovi su infrastrukturno izuzetno sređeni, zarade u odnosu na troškove života i ostalo su veće nego u mnogim evropskim zemljama. Poredak je takav da veliki energetski i državni sistemi koji razvijaju veliki sistemi velikih korporacija, energetike i ostalo su u državnim rukama. Znači, državno su vlasništvo. Problem je bio što su ruski tajkuni, ruske privatne korporacije želele da privatizuju državni sektor Belorusije i onda se Lukašenko suprotstavi. Znači, Rusija još uvek luta. Ona još uvek dozvoljava korporacijama da se ponašaju divljački na njenom prostoru, pa na kraju i prostoru drugih zemalja gde dolaze, umesto da se opredeli za jedan koncept koji će značiti, ako pravimo državni kapitalizam, neka to bude državni kapitalizam, a ne država koja pokriva i malo kontroliše, doduše ne malo, dosta kontrolišu svoje tajkune, ali ipak ti tajkuni divljaju kao što mogu da divljaju. Zato, recimo, dosta je učinjeno na standardu života, na kvalitetu života u Rusiji. Ali kad pogledate koliko je bogatstvo otišlo u privatne ruke, to su veliki problemi. Tako da u tom smislu Rusija nas nije nikad bombardovala, vrlo nam je bliska, carska Rusija nas je branila, sovjetska nam nije baš ostavila neke lepe tragove i to moramo isto da znamo, mi to često mešamo. Ali u ovom odnosu snaga nama je Rusija neko ko ne odlučuje o nama na način na koji odlučuje Brisel i Vašington. Znači, u svakom slučaju ona može da bude samo kao i Kina deo oslobodilačkog talasa za nas, a ne neko ko bi nas porobio kao što smo porobili. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Hvala. Možete malo glasnije da pričate? Molim. Možete samo malo glasnije? Posebno bi istakao vaš razgovor sa gospodinom Bašanovićem. Zaista sve čestitke kad je smogao da kaže punu golu istinu. Hvala u njegovo ime. Zaista to je, dva puta sam gledao. Dva puta. To je za pohvalu. I pitao bi gosta da prokomentariše. Zašto djeca bogatih ne odgovaraju za ubistva u ovoj državi? Neću navoditi nikom, znate, sin jednoga, baš sestru Bašanovića je pogazio. Nije, sestru tetke čini se. Sestričan, na pješačkom prelazu pijan brzo vozio. Ništa. Da. Vlasnik jedne bogate televizije koji Vučića prati u stopu. Isto tako jedne bogate porodice sa Kosova, jedne najbogatije. Također sin je vrlo, vrlo blago kažnjen da kod kuće služi godinu dana. Zamjenik Bejatovića pogazio je, totalno pijan, pogazio je dečaka od 15 godina i oslobođen je. Molim vas, prokomentarište, da li je to normalno? Ko ima novac i pare i ko je blizak šefu države, taj neće odgovarati.
Hvala vam što ste... I ne smije o tom niko da priča. Hvala vam. A vi pričate, ja sam vam prepoznala glas i često se javljate i postavljate isto pitanje s razlogom, naravno. Gospodin je rekao ko ima novac i ko je blizak vlasti, ja bih to stavila u jedan koš. Da, da, pa to je... Pa to je koncept. Ovo je zaista sramna jedna situacija koja se dešava, da neko ko je... Ali, da li je to uvijek bilo tako? Hajde da krenemo od toga. Pa evo ovako, ja se sećam kada je ministar Veselinović je bio, ja mislim, ministar u nekoj od dosovskih vlada, pa se desilo da je njegov šofer zgazio devojku bio zato što ga je ovaj terao da vozi brže. Ja mislim da vam posle toga podne ostavku. Ne mogu da se tačno setim. Međutim, o čemu se radi? Radi se o dublju jednoj stvari. Naravno, ovde je uvek pitanje tih konkretnih krivičnih postupaka. Ja kao advokat ne mogu o tome da pričam dok ne uđem u predmet. Jasno. Šta je bila olakšavajuća ili otežavajuća okolnost. Ali ovo što je gospodin rekao, to je ono što prepoznajemo. Da postoji privilegovana klasa koja ne odgovara za svoje učinjene stvari. A s druge strane, ljudi koji su ušli u neku odnos kreditnog ropstva i ostao ostaju bez stanova, bez kuća i ostalo, i to ostaje kao normalna pravedna stvar. Ja se sećam kada smo svojevremeno 2000. vodili kampanju protiv Miloševića, tada sam bio u Demokratskoj stranci Srbije i bio sam koordinator DOS-a za Aranđelovac. Jedna od ideja s kojima smo prilazili ljudima je bila je da ćemo izvršiti oporezivanje ekstra profita. Znači, svi oni koji su u vreme inflacije, u vreme trenutka kad su svi normalni građani osiromašili, stekli veliko bogatstvo, morat će prođu unakrsno ispitivanje porekla imovine i da se onda ekstra oporezuju i da se samim tim izvrši redistribucija, da se pravda istera po pitanju imovine. To je bila ideja koja nije bila ista kao komunistička konfiskacija, jer recimo Francuska je posle Drugog svjetskog rata učinila oporezivanje svih koji su se obogatili između 40. do 44. dok ona nije bila oslobođena, ja mislim čak do 90%, što znači to je bila klasično uzimanje imovine, oni čak nisu ulazili u to kako je neko stekao imovinu. Znači to ne bi mi radili prvi put. Međutim, čim se došlo na vlast 2000-te, to se odmah gurnulo u stranu iz prostog razloga što oni koji su finansirali tu revoluciju i oni koji su hteli promenu su pripadali surovom kapitalističkom svetu i uvodili su surovi kapitalizam u Srbiju. Znači, ne možete vi da uvodite neoliberalni surovi kapitalizam na ivici robovlasništva u kome mi danas živimo sistemski, a da ne dođete u situaciju da bogati budu povlašćeni i pred pravosudnim sistemom, dok obični građani koji obično nemaju tako debele novčanike da budu potpuno obespravljeni. E, to je problem. To je ono o čemu smo malo pre pričali. Zašto je Lukašenko Putinu rekao ne? Zato što on hoće zemlju koja je prilagođena njegovim građanima. Bez obzira što Lukašenko nije šampion demokratije, već je vrlo tvrd u privođenju svoje političke volje, ali u suštini u odnosu prema tim običnim građanima. On hoće da to bude država gde je najveći kapital u državnom vlasništvu. Zašto? Jer država je naša zajednička kuća. Država je nešto na što ja mogu da utičem ako ona nije policajac u rukama kapitalista. A u ovom kapitalizmu koji mi živimo i koji delimično postoji u Rusiji, tu je država vlasništvo najbogatije elite. I to je način na koji funkcioniše Amerika, Britanija, Francuska, sve ove zemlje koje sad više pričaju o demokratiji, a već davno razvlastile svoje građane i tamo odlučuje kapital i ostalo. I Srbija se samo ugleda na njih. I u tom smislu, verujte, sigurno ni tamo onaj ko vodi, čije deca šefova multinacionalnih korporacija, isto i tamo oni ne odgovaraju onako kako bi odgovarao neko ko je običan građan. Ali to nam nije uteha. Ne, nije to uteha, nego to je stvar u tome da moramo politički da menjamo sistem. A promjena sistema mora da bude, sad već otvoreno možemo da govorimo o tome, da onog trenutka kad se veliki sistemi budu držali u državnim rukama, ali ne partijskih kadrova, jer mi sad imamo problem što su šefovi velikih sistema, partijski poslušnici koji su vezani za šefa države i koji slušaju ono što im on kaže, u isto vreme lepioce plakate nagrađuju tako što ih zapošljavaju potpuno nenormalno u te velike sisteme i onda mi svi plaćamo njihove plate koje u suštini nisu opravdane. To je problem. Nije problem vlasništvo na tim velikim sistemama što Brisel traži od nas. Problem je menadžerski sloj koji nije doveden konkursom, koji mora bude potpuno oslobođen obaveza prema političkoj klasi koja vlada. Tako da tu postoje sistemska rešenja. Ne treba mi da izmišljamo toplu vodu. Sa sistemskim rešenjima mi to sprečamo. Kad dođete u situaciju da postoji u državi najveća moć po pitanju kapitala i svega ostalog, e onda ta država ima pravo da se jednako njen sudija odnosi i prema onome ko ima pare i prema onome ko nema pare. Dokle god imate situaciju da ovde imate neke korporacije koje su izuzetno bogate, a to nisu srpske korporacije.
Ovde se vode kampanje, recimo kao što je vođena protiv Miškovića. Ja o Miškoviću ne mislim ništa dobro. Mislim da je 5. oktobra trebalo primeniti na njemu taj zakon o ekstra profitu, pa bi bilo mnogo bolje. Ne bi došli u situaciju da ga danas hapse. Jasno. Ali Mišković je srpski privrednik. Znači, ako treba da biram, da li će neka multinacionalna korporacija ovde doći i preuzeti taj kapital, će ga držati čovjek koga na kraju krajeva do koga mogu i da dođem i da razgovaram sa njim, pa preću izabrati našeg srpskog privrednika. Tako da u tom smislu ova vlast s jedne strane lovi veštice kao ovo što je radila protiv Miškovića, a s druge strane preko, ja mislim, 865 miliona evra je dato stranim korporacijama za to samo što su došli ovde da robovski iskorišćavaju naše ljude. I da tamo imaju plate od 22-3 hiljade, a da oni uzimaju ekstra profit i da ih niko ne oporezuje. Znači, potpuno nakaradan koncept. Ali taj koncept vi morate da ispunjavate ako 2012. na vlast dođete tako što strani ambasadori u 5 sati čestitaju pobedu Tomislavu Nikoliću i dođete u situaciju da ste vi već kupljeni bili. E, ako ste kupljeni, radite ono što od vas traži onaj koji vas je kupio. Da. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje vama i gostu. Izvolite. Pitam da li gospodin zna ko je bio ministar informisanja i ko je doneo zakon o informisanju kad je ubijen Slavko Ćuruvija. Da li zna ko je bio tada ministar? Dalje, šta predviđa, kad će Šarića pustiti? Vidim da se sve sprema da se pusti Šarić. I vidim da se sve priprema i ove sudije koji su korumpirani pripremaju da puste ove ubice koje se znaju ko su, ubice Slavka Ćuruvije, novinara. I još nešto, jedan uvaženi funkcioner koji je u stvari direktor Direkcije za puteve, on je bio onda na istoj funkciji i kad je Velja Ilić rekao da kraduckaju, pomalo kraduckaju. Taj je gospodin isto sada na istoj funkciji za izgradnju puteva i putne mreže. A da li znate koliko se ukrade ako se samo 1 milimetar sloja asfalta stavi tanji na 10 kilometara. Da, pričali smo o tome na početku našeg razgovora. Da li znate da se sa peskom ne može, da pesak ne može zameniti beton? Ako se cement pokrade, onda putevi se naspu peskom i normalno da propadaju. Kod nas se svake 2 godine putevi obnavljaju. Evo vidim da se raspada fontana i plato oko fontane na Slaviji. Da li će se kazniti ti kradljivci i ti koji su krivi za to? Nećemo da dobijemo još 54 fontane kako su najavili. Još 54 platoa koji će biti urađeni. Tu će možda bolje da urađe sad, kad su probali na Slaviji. Kako da ne. Šta ste rekli, gospodine? Šta god da ste rekli, nismo čuli, ali... Pa kad je da se dohvatimo, nemamo još mnogo vremena, ali da pokušamo da odgovorimo na nešto što je možda najvažnije. Brzo ćemo vezano za to. To je čujem priča o lustraciji. Znači, da je 6. oktobra sprovedena lustracija, ni Ivica Dačić, ni Aleksandar Vučić, ni mnogo oni koji danas vladaju ne bi mogli da se bave politikom. Doduše, možda bi im istekao već rok do sada, pošto to se na neko vreme odredi. Oni su mladi ljudi, pa bi sada opet mogli. Međutim, ja lično nisam, bez obzira što su ljudi sad pomišljaju da je to bilo dobro, ja nisam za to, jer sad opet se pominje mogućnost lustracije u slučaju promjene ove vlasti, ja nisam za to, ja mislim da je lustracija loš model iz prostog razloga što pravi ponovo podelu na pobednike i pobeđene u našem narodu. Drugo što ja moram to da kažem, bez obzira što to ljudima nije popularno, kao čovjek koji se već 30 godina bavi politikom, vrlo sam svestan koliko je teško doći do ljudi koji su spremni da nauče tehnologiju upravljanja procesima i ostalo. Mi ih nemamo mnogo, pogotovo posle ovog odlaska kvalitetnih ljudi koji se desio ubrzano u zadnje vreme. Ja recimo, evo, sad, to sam nekoliko puta rekao, a i hoću da kažem, jer ja sam recimo protiv ljudi sa kojima sam nekada bio u Dverima, vodio vrlo oštre kampanje i nisam ništa, da nisam bio u pravu. Možda nisam trebao toliko oštro, ali u pravu sam za ono što sam rekao, imao sam neku ličnu odgovornost. Međutim, evo, recimo, Boško Obradović koji je napravio mnogo grešaka i doveo Dveri do ivice propasti, da biste dobili jednog takvog novog političara, vi morate u nekoga da ulažete 20 godina. Znači, ni njega vi ne možete da odbacite tek tako. Znači, svaki od tih ljudi
Ilustracija bi dovela do toga, bi celu jednu ekipu ljudi, ne samo ove koje mi ne volimo, Dačića, Vučića, ostalo, nego mnogo ljudi koji znaju da upravljaju političkim procesima bi izbacili iz tog konteksta u trenutku kad mi nemamo drugi. Ne. Znači, šta je rešenje? Nije rešenje da jurimo veštice, da sprovodimo ilustraciju, ostalo. Rešenje je da dođemo u poziciju da napravimo takav sistem koji se pravi tako što sedemo i dogovorimo se i kažemo ljudi, znači niko od nas nije anđeo ko se bavi politikom, svi imamo grešaka puno, u najmanju ruku, a puno ima i zlih namera i ko zna čega. Onaj ko se ogrešio o zakon i gde se vidi da se radi o ovome o čemu gospodin kaže, o likvidaciji ljudi ili finansijskim malverzacijama, mora da odgovara. Zašto mora da odgovara? Pa možda kad se bude ispostavilo da nije ukrao 300 milijardi nego dinara, nego ukrao 300.000 dinara, da će onda da odgovara 2-3 godine, posle toga može se vratiti kao čovjek koji je platio svoj dug. Ovako, mi stalno imamo osjećaj da je to čovjek koji je veliki zlikovac. Znači, potrebno je da svi ti koji su se ogrešili o zakon odgovaraju. Međutim, oni koji se nisu ogrešili o zakon, jer su često zakoni, kao u slučaju Miškovića, bili potpuno naklonjeni njemu, pa on nije kršio zakon. To što je on opljačkao narod, to je jedan, ali nije kršio zakon. Na tome nemate pravo da jurite veštice i da nekoga, samo zato što vam se ne sviđa, proganjate. Znači, oni koji nisu se ogrešili o zakon, oni moraju da sednu i da se dogovore da od ovog trenutka napravit ćemo tako strog sistem po pitanju izbornih pravila, medijskog ponašanja, partijskog modela koji smete da pravite, jer nama su partije političke već 30 godina najveći centar korupcije, koji seje korupciju u državni aparat. Kad to promenite, onda nećemo dolaziti u situaciju, onda može sutra po ko zna koji put Vučić, Dačić ili ko zna ko da dođe na vlast, ali će biti tako ograničen da ne može pušta pipke van onoga što je mu institucionalno dato. E to treba da uradimo, jer ako budemo došli u situaciju da opet jedni druge skidaju i dolaze na vlast, pa ti koji dođu će opet koristiti koruptivne mehanizme i mi ništa nećemo rešiti. Za kraj, evo, pitanje gospodine Glišiću, kako je Aranđelovcu? Čuli smo kakav je put Aranđelovac Beograd, ali kako je Aranđelovcu jeste, situacija? Jeste, u Aranđelovcu, ja sam baš ovo kad je gospodin rekao, mi smo u kampanji isto to posticali, tu priču o tome da je potrebno promeniti način korišćenja resursa za asfaltiranje infrastrukturu, jer je bilo prosto degutantno kako su u samoj kampanji u februaru asfaltirali po Aranđelovcu i radili sve. To će znači već prve prolećne kiše su otvorile rupe na tim putevima, ali sad su izbori prošli. I u samom moj kampanji u sred grada je otvorena veliko gradilište, to je rupa na raskrsnici. Ja sam mislio da će ljudi da ih kazne. Međutim, opet su dobili 56%, iako su u sam pred izbore raskopali glavnu ulicu, još uvek je raskopana, grad je blokiran, znači to je prosto nevjerojatno, ali u suštini mi kao ljudi koji se bavimo politikom moramo prihvatiti to što narod želi. Znači, ljudi glasaju za to, oni su prihvatili, njima to ne smeta. Moje je da to podcrtam, da iznosim argumentaciju, da budem strpljiv kao i kolege iz opozicije i da kraju ga budemo ozbiljni, da ne idemo u lov na veštice i lična prozivanja, nego da na svaku njihovu glupost mi imamo konkretno rešenje. I onda ćete doći u situaciju da mnogi ljudi koji danas glasaju za njih će u jednom trenutku reći čekaj, ako ja loše živim, a ovi neprekidno vladaju koje podržavam, pa nešto nije u redu. A postoje neki ljudi koji me se ne sviđaju, ali kažu neke stvari koje su očigledne. Pa dajte očigledne stvari da primenimo. E, u tom slučaju ćemo mi početi da menjamo stvari. Onda ćemo doći u ovu situaciju u kojoj su došle Nišlije sada u ovom trenutku. Da, Nišlije još uvijek nisu izborile pobedu, ali je ovo dobar put da zaustave otimanje aerodroma. I to otimanje aerodroma nije zato što je neko hteo da pomogne Beogradu ili tako nešto, nego zato što je potpisan ugovor da ne sme da se smeta strancima na njihovom korišćenju Beogradskog aerodroma i ostalo. Tako da tu su nam oni uvalili kosku gde mi treba da se glođemo, ali je dobro da ljudi u Nišu pokažu da se sa njima ne može igrati. Dakle, da ne smetamo strancima koji u našoj zemlji uzimaju novac. Tako je. Dobro. Hvala vam, gospodine Glišiću, na izvanrednom vremenu. I želim vam srećan put natrag. Hvala, trajaće. Da. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije interesantni gosti. U prvom segmentu imat ćemo interesantne i tekako važne najave raznih događaja u Beogradu, ali i šire. A onda od 11 časova u gostima će mi biti gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Doviđenja.